I kad sam malo pre pomenula Violu von Kramon, rekla je tačno ovako, nema prekrajanja istorije na Kosovu i Metohiji, pokušaj vlasti u Prištini da srpske pravoslavne crkve proglase katoličkim ne mogu da uspeju. To poručuje Viola von Kramon tokom posete Gračanici. Ni posle 100 dana i 24.000 poginulih Palestinaca se i dalje ne nazire kraj sukoba na Bliskom istoku. Banka Izraela procenjuje da će rat koštati oko 49 milijardi evra. I više od 50 zemalja, kao što sam vam rekla, podržava tužbu Južne Afrike protiv Tel Aviva. Posle predsjedničkih izbora na Tajvanu rastu tenzije sa Kinom i to ćemo sve da komentarišemo sa mojim gostima, Robert Čoban, predsjednik Color Press grupe i Marko Lakić, novinar Politike. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro. Dobro jutro, zdravo. I znate šta, mi Srbi smo isto čudni, ali možda to nije nekako ni tema Srbi ili bilo koji drugi narodi. Dakle, Viola von Kramon kada dolazi da učestvuje u posmatračkoj misiji pred izbora, onda se bunimo i kažemo zašto baš Viola. Da, i jel mogo neko drugi da dođe, u redu je Bilčik, ali što baš Viola, pa onda se Viola u stvari oglašava praktično prvi put glasno iz Gračanice i govori nešto što je istina, što je tačno. I svi mediji sada kažu, e, kako je lepo Viola rekla. E sad, je li Viola za nas uopšte sada neko kome mi treba da verujemo, jer smo je masu puta označili kao nekoga ko je pristrasan kada je reč o Prištini, ko je pristrasan kada je reč o situaciji u Srbiji. Masu puta smo rekli, pa nije Viola uvek bila ispravna i tačna. Dobronamerna možda, tako. Ajde, možda dobronamerna. Je li sad tačna? Pa, ne, nego to možda govori koliko je ta slika koja dolazi odande, ali tako, mislim, da kažem, pogotovo u tom svetu pristrasna, ali tako, i po tom nekom kontrolom i kroz te neke filtere prolazi. I onda kad neko nešto kaže, mi kažemo, ja, obrano, otprilike došao, budemo iznenađeni. Više, da kažem, to koristim u tom nekom, a verujem da ona ima svoju agendu, ona će se toga držati i dalje, što ono kažu, jedna lasta ne čini proleće i ne verujem da će to, da to najavljuje neke možda promene generalne u doživljaju tog zapada i tog sveta prema Kosovu, odnosno interesima Srbije. Da, ali ona kaže, postoje svi dokazi koji su potrebni i koji pokazuju šta je to što pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pozivam Prištinu na razum i racionalnost. Dakle, i mi se nadamo tom razumu i racionalnosti kada je reč o Evropskoj uniji. Ali tako, često izostane. I to kada ona kaže, postoje dokazi, misli, pa ne znam, nisu tamo bili Marsovci, vanzemaljci ili neki drugi, ili neka druga crkva ili neki drugi narod, ili tako. Ali to ne sprečava Kosovo da proba da smisli da su to staroantički, rimski hramovi, ili tako. I pravo da kažem, oni su do sad bili dosta uporni u tome da kažem, da izbrišu svaku tu neko, da kažem, srpsko nasljeđe, ili tako, i da promene. Tako je, pa pozivaju nas da ne čitamo istoriju unazad 100, 200, 500 godina, nego se vratimo mi. Pa možda baš oni treba da nas uče kako mi to, ili tako, narod koji je do pre 100 godina žive u plemenima, ili tako, pravo da vam kažem, da možda sad oni treba da nas nauče kako mi treba da čitamo, možda treba da odemo u Prištinu, ili tako, na istoriju, pa da nas oni nauče gde to trebamo da čitamo i kako treba da tumačimo istoriju. Oni jednostavno počinju od nule, pišu, da kažem, pišu iz početka i kao i svi, da kažem, ti narodi koji tako nešto prolaze mogu da napišu istoriju kako njim odgovara. Kako vi čitate istoriju? Pa evo, meni je bilo zanimljivo, pročitao sam baš njeno objašnjenje vezano za protestantske i katoličke crkve, kaže, moglo bi da se kaže da ove jako stare protestantske crkve u Nemačkoj su nekad bile katoličke pre reformacije, pre što je Martin Luther prikucao ono na vrata Viterbeške katedrale, a ove crkve zaista nikada pre toga što su bile srpske nisu bile nešto drugo. Pa znate šta, video sam Kajron jutros da Ivica Dačić, kod vas baš, da Ivica Dačić rekao da treba papu pridobiti na našu stranu i da treba raditi s Vatikanom. Ja uvek mislim da treba raditi s ljudima. I možda je ovo sad jedna lasta koja ne čini proleće, kao kaže kolega, ali ako ona došla tamo, ako ona razgovarala sa tim monasima, ako ona razgovarala sa sveštenstvom,
svaki čovek negde u nekoj situaciji, otvore mu se oči, evo polazim privatno, svakog od nas, kad vas neko uveri u nekom direktnom ličnom kontaktu u nešto, lakše ćete biti na toj strani. Ja mislim da mi treba da radimo, i evo, ne vidim ovde, ali sam vidio jutro s zanimljivim intervju s ambasadorom Hillom u novinama Nova, gde on odgovara na pitanje zašto je njegova supruga lajkovala, ne znam, ste videli to. Nisam to. Pa njegova supruga je greškom, očigledno, on tvrdi greškom, lajkovala sliku na kojoj je predsednik Vučić sa ruskim ambasadorom Bocakačenkom. Ona nije shvatila da je to ruski ambasador, mislila da je to u nekoj školi. I sad ambasador Hill to objašnjava. Ako se setite kada ambasador Hill dolazio, o njemu su pričane gotovo horor priče šta će on sve nama da radi i kakav će on da bude. Evo sad smo doživjeli da od strane dela opozicije ili od strane dela jednog javnosti se ambasador Hill maltene optužuje za kolaboraciju sa Vučićem, za preteranu, ne znam, blagonaklonost prema režimu, prema Srbiji i tako dalje. Pa tako je, čak idu do te mere daleko, pojedini da kažu da je to režimski ambasador, a sećamo se da smo ga upoznavali. Karikature na kome on i Bocakačenko zajedno drže neki paravan ispred birališta. Sa ljudima treba raditi. Ja uvek polazim od toga. I sa tom Violom von Kramom. Kako god mi nekoga ocrnili ili taj neko nas ocrnjivao, ljude treba pozivati. Mi smo mala zemlja, mali narod, i na nama je, mislim da je Ivica Dačić potpuno pravo ovo što je rekao za Vatikan, na nama je da pridobijamo i te ambasadore i te naoko najozloglašenije, da ih pridobijamo. Nije to sad neka banalizacija srpskom kuhinjom, srpskim gostoprimstvom, nego evo, dođi, vidi, uveri se da je taj manastir star toliko dugo i da je to to. Ja mislim da je... Ali u stvari, ispašće da kažu zašto su mladi buntovni, zato što nemaju mnogo obaveza u životu, i kako starimo, da ne kažem sazrevamo, tako shvatamo da ne možemo da budemo isključivi ni na jednu temu. Apsolutno. Pa isto tako onda imate, ne znam, provladine medije koji će reći, pa šta će nam ta Viola von Kramon, šta ona ima nama da dolazi ovde pred izbore, šta će ona nama to da kaže, a onda bukvalno dan posle izbora ili možda i dva, nije važno, ali neposredno nakon izbora Vučić seda sa Violom von Kramon, saopštenje, dakle sve deluje da je u najboljem redu. Sa svakim može da se sedne. Meni je ta njena izjava promakla i pogledao sam na Instagramu juče šta ste najavili. Uvek pogledam ko je gost sa mnom u emisiji i šta ste najavili, i video sam da će to biti tema, pa sam zaista pročitao celu tu njenu izjavu. Naravno, sa svakim treba se sedne. Pa mislim, Ivo Andrić ima fotografije sa Adolfom Hitlerom, jer je on u tom momentu bio u diplomatskoj službi. Znači, prosto u istorijskim okolnostima vi ste upućeni na neke ljude i na neke političare koje možete da volite ili ne volite, ali vaš je interes da najbolje radite za svoju zemlju i za svoj narod i uopšte za svoju stvar, i onda treba te ljude da pridobijate. I mislim da je to je srž diplomatije, i mislim da koliko god će Viola von Kramon verovatno sutra ponovo nešto govoriti i lobirati za stranu Prištine, da su ovakve stvari bitne sa svima, od to što je rekao Ivica Dačić Vatikana do ljudi poput Viole von Kramon. Ali Vatikan uopšte nije problematičan, čak Srbija ima vrlo dobre, da kažem sad, odnose. Pa da, ali ako pročitamo neke naše naslovne strane, vi o Vatikanu u nekim našim dnevnim novinama ćete čitati samo Stepinac, Ustaše, Vatikan, Pacovski kanali, to neko prevodi. Ali upravo Vatikan, je tako, odbije da Stepinca proglasi za blažene, ili tako, znači tu postoji očigledno, naša crkva je uhvatila. I oko priznanja Kosova. Kad bi čitali naslovne strane, mislim, ono, svaki dan. Pa da, da, ali to, ja izdajem magazin Diplomacije i komercije, u kontaktu sam sa diplomatama, sve se to prevodi i sve to ambasade tih zemalja u klipingu, znači i ambasada Svete Stolice, dobijaju. Mislim, prosto, ako nema potrebe da se, ti si potpuno u pravu, mi smo s Vatikanom, baš nemamo, ne bi trebalo da imamo neke probleme. E onda ne bi trebali vrlo često ni bez potrebe da ih stvaramo stalnim nekim recikliranjem. Ali to su mediji urednici krivi. Naravno, ali je tema, dakle ovde nisu tema mediji da li su krivi kada je reč o Vatikanu ili ne, nego se zna da postoje diplomatski krugovi koji tekako rade iz Prištine, koji tekako rade na tome da Vatikan prizna
Kosovo kao državu. I Ivica Dačić iz tog ugla kaže, važno je da Srpska pravoslavna crkva ima dobre veze sa Vatikanom. Ali Vatikan je stariji nego većina tih država, tako da ne verujem da će uspeti Vatikan tek tako da preobrate i da kažem da ih prevare preko noći. Vatikan ima izuzetno veliki značaj, što kažem, nisu preko od juče, oni imaju oni sve biblioteke, podatke, znaju oni vrlo dobro šta treba da rade. Znam, imaju i ovi što su priznali Kosovo, pa su ih priznali. Je li tako? To su neka druga vrsta interesa. E pa zato i mislim da je u redu da se sedne i da se razgovara i da mi treba kroz Srpsku pravoslavnu crkvu da to radimo. To što je bilo tema koja stalno visi u vazduhu, taj slon, usred sobe, papina poseta Beogradu, da li papa Srbiji, da li papa treba da dođe isključivo na poziv, ne znam, vernika. Ali to smo razjasnili, pa treba da dođe na poziv države. Države, naravno. Naravno da će biti najveća misa verovatno u Subotici ili ne znam tu gde ima najviše katolika, ali normalno da treba da ga primi i patrijarh i predsednik Republike i svi, jer je Vatikan, to što smo rekli, vrlo važan činilac međunarodnih odnosa, uvek bio i ono te šale, koliko papa ima divizija, Staljinove ili ne znam koje. Ali uvek će se naći neko ko će reći ono malo pre, tako, Pacovski kanali, Ustaše, Frasotona i ostale. Mislim, mi smo kao društvo, nismo složni od prilike uopšte šta je naša tako. Za svaku zemlju mi možemo da nađemo neku temu, jel tako, sad što manje, recimo, kritikujemo Nemačku, koja nam je u 20. veku verovatno najviše negde zla nanela u tom smislu ratnih zločina ili nečega, pa jedno vreme, 10 godina su nam skoro za vreme Angela Merkel, Nemci bili najveći prijatelji, nikad ništa nije pominjano vezano za Nemačku. A i voleli smo ih. A i voleli smo ih, s druge strane. I emotivno smo bili. Ko ne voli jevre, gastarbajteri, fanoli. Tako je, pa da. I recimo, racija i zločini koji, evo sad je u januaru u Vojvodini, ja sam baš napisao jedan tweet ovih dana gde molim urednike beogradskih televizija, pošto vidim da Beograd nije senzibilisao oko toga, da u vremenskoj prognozi ne koriste reči ledeni dani. Vrlo često beogradski mediji kažu sutra, sledeće nedelje se očekuju ledeni dani. Vi u Vojvodini kad kažete ledeni dani, svi misle samo na jedno, na raciju. Jer je mađarska zvanična historiografija to nazvala eufemizmom ledeni dani. I racija je eufemizam, to je jedan masakar i zločin. I evo, sad će biti 81 godina od te racije. Zbog dobrih odnosa sa Mađarskom, nešto se baš mnogo o tome ne priča pretarano. Znači, za svaku zemlju mi možemo da nađemo, verovatno sem za braće Rumune koji smo... Pa ne možemo za Grke, evo, recimo. Pa, dobro, ne možemo. I sad skoro sam čitala neki tekst. Ali od ovih koji su najbliži, da. Jedino mi, Grci, nismo imali nikakvu saradnju sa Hitlerom, kad smo već kod Drugog svjetskog rata. Onda... Pa nije da nismo, mislim, kako ko... Pa dobro, ali suštinski nismo. Da, da, da. Ali sa Rumunijom nikada nismo imali nikakve probleme. To je ono, to slažem sa Rumunima. Rešen problem je tako posle Prvog svjetskog rata granica Mihajlo Pupin. Isto koliko je Srba ostalo u Rumuniji, toliko je ostalo Rumuna u Srbiji, da kažemo, u Vojvodini, nikad nije bilo nikakvih otvorenih pitanja. I čak su razmenili tamo deo teritorije. Mada Rumuni imaju jednu izreku, kaže, ko je još video zeleno konje poštenog Srbina. Da. Dobro, ali onda dolazi Šolc i onako lupa nam preko nosa i kažemo pa gde nam je ona Angela Merkel, toliko je bila divna ta Angela Merkel, a pogledajte sad Šolc, ne valja ništa i ako mu sada cela Nemačka je blokirana kad je takav kakav je. Nije slučaj da posljednji nastup predsjednika Vučića pred Novu godinu, kad je komentarisao one ponovljene izbore i kad su ga pitali kako komentarišete to što je Putin baš vama čestitao Novu godinu, ali tako, samo vama i Orban, on je rekao, pa kome će, neće valjda Šolcu, znači sasvim je jasno, to nikad ne bi izgovorio za Angelu Merkel, tako da, ali to su neke poruke. Ali šta li će reći, s obzirom na to da možemo da očekujemo, najavljeni su odvojeni susreti Lajčaka sa Vučićem i sa Kurtijem i sad Lajčak, specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, poručuje da će predstojeća sedmica u Davosu, gde će biti održan samit Svetskog ekonomskog foruma, biti dinamična. Dodaje da će tokom te nedelje, ove nedelje, imati brojne bilateralne sastanke. On je u objavi na svom nalogu na Facebooku naveo da je na sastanku sa ambasadorima zemalja članica Evropske unije u Briselu istakao da je bilo pozitivnih pomaka u dijalogu između Beograda i Prištine, poput ukidanja režima nalepnica na registarskim tablicama na motornim vozilima. Ocenio je to kao pozitivan korak u primjeni sporazuma o normalizaciji i kaže da će imati brojne bilateralne
sastanke i nekoliko panel diskusija. E sad, kad je reč o Lajčaku, jel treba sada nekako da ga preživimo pod navodima dok ne prođe ova administracija koja je ostalo još par meseci, pa onda imamo i izbore u Evropskoj uniji, pa će taj jedan deo birokrata otići u političku istoriju, možda, možda i neće, sve zavisi od rezultata. Ništa se neće promeniti, posle Lajčaka bit će neki drugi Lajčak, mislim, znate kako, u toj administraciji ne menjuju se stvari tek tako preko noći i ne tako revolucionarno. Ja verujem da taj Zapad, mislim, on samo se uklapa u tu agendu, ili tako, oni tu da sprovodite neke odluke, da možda miri i da održava taj neki status quo ili da to ono što kažemo, ono, kuvanje žabe, ili tako ono kako da... A šta sa, o čemu Lajčak sada treba da razgovara odvojeno sa Vučićem i sa Kurtijem? Šta treba da očekujemo sad? Pa ja lično ne očekujem, pravo da vam kažem, ništa. Mislim da je to jedan sporazum, odnosno, znate kako, mislim da konkretno pitanje Kosova i Metohije vezano je za neke malo šire procese koji se dešavaju u svetu, pre svega tu mislim na Ukrajinu, pravo da vam kažem i da je sad trenutno interes Evrope, odnosno tog Zapada, da to samo zadrži negdje, da ostane, da kažem, mirno, bez nekih velikih, jel tako, iskoka i problema, zato što u ovom trenutku, dok postoji to pitanje Ukrajine, naravno, pojavljaju se neka nova žarišta u svetu, ne trebaju im bilo kakve, da kažem, avanture, neki, jel tako, neki nemili događaj koji bi mogli ponovo da uzburkaju Balkan i ovaj deo Evrope, zato što, pravo da vam kažem, Evropa nije spremna na to. Evropa nije bila spremna ni ovo što se dešava u Ukrajini, ne zna kako da se izvuče iz toga. Kamoli, mislim, eto, vidite ovo što se dešava u Palestini, apsolutno se drže po strani. Mislim da Evropa traži neki svoj, pravo da vam kažem, pravac kojim će ići, jer pojavljaju se mnogo, mnogo velika, mnogo, mnogo veća, pravo da kažem, pitanja i od Kosova, i od Srbije, i od Bosne i Hercegovine. Mislim da je to sad u njihovom fokusu, a ne Kosovo. Davos, svet ulazi u mračno doba, počinje 54. Svetski ekonomski forum i sećam se kada smo, i vi ste bili gosti, kada smo pre nekoliko godina, možda ima 2-3 godine, možda i više, ne znam, pričali o tome, pa o čemu se priča, koliko nemaju pametnija posla u Davosu, pričaju o klimatskim promenama, da li treba da počne da se koristi... U oči korone bilo, da. Je li tako bilo? Pre korone su toga. Greta Thunberg i tako. Tako je, pa to je bilo najvažnije, koliko para treba da se uloži. Samo par godina kasnije pričamo o Trećem svetskom ratu koji neko kaže se dešava, neko kaže da je na pomolu, pa se sada razmišlja gde je Zelenski, što nije učestvovao na tom predforumu, pa gde je Kina u svemu ovome, pa izbori na Tajvanu, kada pretpostavljam da kad Marko malo pre kaže imaju većih problema, dakle od Zapadnog Balkana, Kosova, Srbije, da su to odnosi Kine i Amerike. S jedne strane odnosi Kine i Amerike, a nije bezazleno ni ovo što se dešava tamo u Crvenom moru, odnosno u Jemenu. To bombardovanje, prijatelj vodi agenciju za krstarenja i sva krstarenja koja su bila zakazana za februar, marta, april u Crvenom moru od Egipta do Džede, znači uopšte ona nisu trebala da idu toliko južno ka Jemenu i ka tom delu gde je Somalija, su otkazana u strahu od tih dronova Huta i projektila, da ne govorimo, baš sam pogledao onaj sajt gde imate sve brodove koji trenutno plove svetom i tačno imate radar za avione i radar za brodove. Sad radar za avione zaobilazi naravno Ukrajinu, samo vidite rupu oko Jemena i brodovi isto. To će ponovo verovatno izazvati i probleme u logističkim lancima i poskupljenje. Samo poskupljenja će biti nama tema ovdje. 15% svjetske trgovine morima prolazi upravo kroz Crveno more, odnosno kroz Boreus, Babel, Mandeb, da. A s druge strane, nije zanemarljivo ni to globalno otopljenje, koliko god se, kad pogledamo ovo što je jako brzo, što je jako blizu, onda je naravno strašniji nuklearni rat nego da će za 50 godina, ne znam, se Antarktik otopiti. Ma tako je, strašnije bilo koji rat. Bilo koji rat, a pogotovo nešto tako strašno. Međutim, kaže da čak, sad ste me podsjetili kada je reč o tim logističkim pravcima, da zbog globalnog otopljenja Severno more,
koji je nekad bilo jedan dobar deo godine potpuno, znači, ovo iznad Rusije i Sibira zaleđeno i nije moglo da se tu putuje, da će globalno otopljenje učiniti da će Kinezima biti jeftinije da, recimo, iz Kine transportuju iznad Rusije i ispod Arktika tim Severnim morem, koje će biti sad stalno prohodno, pošto će biti toliko toplo da se ono neće zamrzavati tokom cijele godine. To je potpuno revolucija, to potpuno isključuje onda Suetski kanal i Crveno more kao nužan logistički pravac ovaj, da ne govorimo šta to može geopolitički da izazove. Tako da je velika povezanost i klimatskih promjena i svega što se dešava u geopolitici i ratovi. I onda hoću da se vratim na našu situaciju i na temu Kosova, temu Srbije. Dakle, rezolucija 1244 s vremena na vreme se potegne. Ja se sećam da smo mi pre jedno godinu dana baš namerno na televiziji, ajmo da prođemo kroz rezoluciju 1244. Šta sve tamo piše, jer se mi na to pozivamo, a mislim da većina nas zaboravi, prođe vreme, vi izgovarate 1244, toga se malo ko drži ili gotovo niko, i onda zaboravite šta je sve to što vama po nekim potpisanim papirima pripada. E, s tim u vezi, dakle, kada se kaže u lov na Srbe dugim cevima, Priština se strašuje. Dakle, jel predsjednik kad izađe i kaže rezolucija 1244 se ne poštuje, ja sad parafraziram, ali suštinski, dakle, ako imate naoružavanje od strane Amerike, Turske, Nemačke, Hrvatske, Kosova, po rezoluciji 1244 vi to ne smete da radite i s tim u vezi nam šaljete koju poruku? A mi možemo samo da podsjećamo, upozoravamo, da negodujemo, ali suštinski šta možemo da uradimo? Predsjednik Srbije se poziva na međunarodno potpisan dokument, tako to je bilo u Ujedinjenim nacijama, to je pre svega dokument na osnovu kog je taj rat bio zaustavljen, da ne zaboravimo, ne znam da li sećate onog bombardovanja i svega onoga što je bilo. Međutim, kao i sve u politici, kao što i sad evo govore za Dejtonski sporazum, da je on bio dobar da zaustavi rat u Bosni i Hercegovini, ali da on nije uopšte završen, da nije apsolutno to privedeno kraju, i zato i sad postoje ove turbulencije. Da li Srbi imaju pravo na odcupljenje, da li su njihove šume, da li su njihovi resursi, Sarajevo tvrdi da nije, i Zapad apsolutno. Mislim, opet upadam u tu zamku kad kažem Zapad uvek zvuči nekako loše. Ja pripadam tom Zapadu, želim da budem tamo, ne, kinesku, japansku kulturu ne poznajem, Rusi su daleko, pravo da vam kažem, ali nekako uvek taj Zapad ima negativni tako kontekst. Znate kako, što se tiče Srbije, Srbija ima apsolutnu konstantu prema Kosovu i Metohiji, ne samo zato što mi smatramo da je to, jel tako, deo naše teritorije, upravo na osnovu 1244, na osnovu, jel tako, istorijskog nasljeđa, stanovništva. Međutim, znate kako, taj dokument oni mogu da tumače, ne moraju, mogu da se pozivaju na neke druge, jel tako, dokumente, tako da, znate, to je sad, mislim, ono, real politika, međunarodni odnosi. Kao što su rekli, jel tako, Minski sporazum, i na kraju postavilo, govorit smo Angeli Merkel, da je ona samo kupovala, jel tako, vreme da naruža Kijev, a zvanično je bilo ovako, pa kao što je Rusija potpisala Budimpeštanski sporazum i rekla da nikad neće napasti Ukrajinu, pa je opet napala Ukrajinu. To je međunarodna politika, ona se tumači, znate kako, ono, ko je jači, taj ima apsolutno pravo da postavlja pravila i da vuče neke, evo, mislim, ono što je sad vrlo ružna poruka. Pa dobro, ali vratite se onda, šta je vrlo ružna? Ovo vezano za džaveline koje su dozvolili, jer otprilike to je oružje koje je dosta uticalo da se rada, da Ukrajina ne izgubi rat. Da, ali baš tim u vezi, ajde, hoću da se vratimo na malopređašnju priču i na Hila, na ambasadora američkog. Dakle, s jedne strane, plašimo ga se pre nego što stiže u Srbiju i kažemo, evo, to je onaj ambasador iz 90-ih godina. Onda on dolazi u Srbiju, onda mi shvatamo da on nije... Jednostavan čovjek kaže da je žena pogrešila. Da nije zlonameran, pa onda, evo, jednostavan čovjek kaže žena je pogrešila, pa onda isto tako kaže i našem predsjedniku, da, mi šaljemo oružje. Pa onda onaj deo koji ga je do juče kritikovao kaže, aha, ipak pogledajte, ipak nisu Amerikanci odustali od svog puta, ipak oni ne podržavaju toliko Srbiju. Kako mi sad treba da razumemo... Ali koja naivčina bi uopšte pomislila da će Amerikanci tek tako da promene svoju agendu i da kažu, žao mi je, mi smo pogrešili, mi smo se šalili, evo sad ćemo apsolutno da povučemo sve ono što smo radili. Vidite, pitanje Kosova i Amerike... A šta znači dobri odnosi Srbije i Amerike onda?
Dakle, da li mi dobre odnose... To su često diplomatske floskule. Da, pa dobro, ali mi dobre odnose ocenjujemo samo kroz to jel ste priznali Kosovo ili niste, da li pomažete nezavisnom Kosovu što šteti suverenoj Srbiji ili naše odnose kroz neke druge prizme treba da posmatramo? Pa prvo treba posmatrati ne samo znači kroz to, da kažem, tu real politiku, treba posmatrati i kroz ekonomske odnose, jel tako, možda neku podršku u ostalom. Vidite, Amerika takva kakva jeste daje značajno oružje, recimo, odnosno borbena vojna sredstva Srbiji, to su oni hameri, njima su davili džaveline, nama su dali recimo hamere. Nije to tako jednostavno i ono crno-belo, evo sad ću da ovdje da ti dam, ovdje ću da ti uzmem. Mi ne možemo Americi da se suprotstavimo i nije dobro imati Ameriku za neprijatelja. Ne zaboravite kako smo prošli 99. kako su prošli bosanske Srbije, jel tako, 95. godine kad su bombardovane, ne zaboravite sankcije. Amerika je ta koja kreira tu neku vodeću svjetsku politiku i znate kako, ako bi mi sa Amerikancima zategli sve odnose, koji strani investitor bi došao u Srbiju da uloži i jedan jedini dinar? Pa ne bi došao apsolutno niko. A to su sad floskule, znate, mi se onako od prilike ono kao kroz zube, kažemo, smeškamo se za kamere, kad se okrenemo, mislim, nema tu apsolutno ljubavi, postoji samo interes. To je ambasador jedne države. Mislim da mi često, pravo da kažem, tim strancima dajemo čak i veći značaj nego što oni stvarno zaslužuju. Pa dobro, kroz njih posmatramo politike velikih sila, je li tako, država koje oni predstavljaju. Pa dobro, evo... Samim tim mislimo da i Biden, kako Hill nešto kaže, tako mislimo da i Biden kao razmišlja o nama, Srbima na neki način. Pa ne, ne da Biden razmišlja konkretno o Srbima. Mislim da nije opterećen nama. Ako ga neko podsjeti, kaže gospodine predsjedniče, evo imamo situaciju u Srbiji. Vidite, dobro je i biti u dobrim ili makar prihvatljivim ili makar pristojnim odnosima sa Amerikom, ili tako, za početak sasvim dovoljno to. Mi nemamo način i on vraća se na početak kad kažete Srbija ima jednu konstantnu politiku. Zašto ima konstantnu politiku? To ljudi ovdje često ne shvataju. Nije problem, Srbija sutra i može vojno da povrati sever Kosmeta, ali šta će sa 2/3 Srbe koji su južno od Kosovske Mitrovice i južno od Ibra? Znate kako, nije nam trenutno, mislim da je u ovom trenutku najbitnije da mi ekonomski ojačamo, da Srbija zadrži svoje ljude, a ne da pola Srbije, pravo da vam kažem, sinoć se provozao nešto kroz Srbiju, pa tamo Žabari, recimo taj deo Srbije, svaka druga kuća je ugašena, nema svetla, ne dime se dimnjaci, odžaci. Ne znam gde su ti ljudi, da li su otišli, pomrli, šta su. Srbija ubrzano ostaje bez stanovništva. I to je naš prioritet. Kad izgradimo puteve, pravo da vam kažem, to su najveći, da kažem, dosezi ovog društva u ovom trenutku. A ne da se mi sad busamo u grudi, da se bavimo... Mi se bavimo visokom politikom. Apsolutno se slažem. A konstelacije se menjaju. Baš sam teo da kažem, prijatelj iz Novog Pazara mi kaže, u Novom Pazaru, a i u Sarajevu, imate recimo sad fenomen potpunog bojkota Coca-Cola. Coca-Cola koju izbacuju iz kafića, iz benzinskih pumpi i prodavnica, jer u nekom, kroz neke virale društvene mreže, neko je percipirao Coca-Cola kao kompaniju koja je proizraelski orijentisana. Vi sad imate Sarajevo, bošnjački deo Sarajeva, koji je bio uvek pod zaštitom zapada ili prozapadno orijentisan, koji je sad totalno antizapadni. Znači, mi radimo, imamo firmu u Bosni, radimo tamo konferencije. Mi sad u Bosni imamo problem da srpski deo neće da komunicira ako su britanski i američki ambasador na konferenciji, a sad i ovaj bošnjački deo je antizapadni zbog Gaze. Sve je zbog Gaze. Čak, kaže, preizborna kampanja sad u Novom Pazaru, mi ovdje u Beogradu nismo to ni ispratili. Glavna tema je bila Gaza. Ni Vučić, ni situacija u Srbiji, ni inflacija, ni korupcija, ni bosanski muslimani. Gaza, Gaza, Gaza. Znači, mi smo svedoci da se nama nešto desilo, da su sad oni više antizapadni nego što smo mi koji se trudimo, ako treba i Hute, da podržimo samo da su... A njima je zapad dono integritet. Sećate se ovo sada Blaze Gazi, što kaže moje moralne krize. Sećate se Sarajeva, dolazi YouTube, raspevani katolici, ili tako iz Irske, Bono Vox, oni brane Sarajevo, sećate se one pesmi, to je Sarajevo, dono otprilike grad Bill Clinton je šetao, 99. Evo sada su oni apsolutno protiv toga. I to mnogo ostrašćenije čak nego najantizapadnije orijentisani Srbi koji to podržavaju, Hute, Hamas. A što? Šta mislim? Zato što islamski svet, pričali smo o tome više puta ovde, se zaista potpuno solidarisao od Malezije do Pariza, bez obzira reći o islamskim zemljama ili tu gde su muslimani u manjini, se solidarisao sa Palestincima i sa ovim slučajem u Gazi. I oni sad mrze Izrael, i kroz Izrael mrze sve koji podržavaju Izrael, a to je Zapad, Amerika. Jel mrze Izrael zato što im je dosta ili zato što je ovo sada bilo surovo? Pa ne, ovo,
ali opet s druge strane, tu licemer je to da niko nije osudio ono što se desilo 7. oktobra. Imali smo jezive zločine u kibucima koji su oni započeli. I 1400 mrtvih, isto tako. Ovi su naravno uzvratili stostruko, što je prekoračenje svega i izginula su silna deca i silni ljudi u Gazi, ali imali smo Jevreje koji protestuju u Njujorku protiv izraelskih zločina i nismo imali, pričali smo to više puta, ni jednog velikog muslimanskog intelektualca od Malezije do Pariza koji je rekao, ljudi, nije u redu. Ono, ti si jednom rekla da je, mislim, ovde rekao Mufti, jel tako, Jusuf Spahić, da je osudio to što Hamas radi. Ali te osude zločina su suviše tihe, globalna solidarnost svih muslimana, a rekao bih i levičar i antiglobalista, bez obzira na veroispovest, je na strani Palestine i Gaze. I vi sad imate te apsurdne situacije da se u Novom Pazaru prodaje Nefes kola, zove se Sultan kola i Nefes kola, znači dva neka substituta Coca-Coli. Mogu da uzmu koktu. Da, ali to zaista deluje bizarno, međutim to se odražava, govore mi ljudi iz nekih drugih kompanija koje su zapadne i koje neko na društvenim mrežama u nekom fake newsu povezao da finansiraju Izrael i da su povezane sa Jevrejima. I sad mi tu, ni Luk Jeli, ni Luk Mirisa, ali ću kažem, mi treba da budemo pametni u tom, što je rekao kolega, prosto ne možeš ti da budeš u lošim odnosima sa Amerikom ako si jole normalan. Znači, ne možeš da huškaš protiv Amerike, ne znam, u svojim na društvenim mrežama ili medijama, znači treba biti pametan, pratiti situaciju. Mislim, možeš, što ne možeš. Možeš i završiš kod 99. Možeš. Ali znači, ja se uvek, već se sad, bio sam zgrožen, sad se smijem kad čitam komentare, ovo kad je bilo u Jemenu, to je 90% njih na društvenim mrežama podržava Hute. Mislim, Hute gde su, koji su, znači ne Huti, ali ti ekstremisti i muđahedini, čitali smo o njima i čitamo i danas, su po Bosni klali, ocecali glave. A sad sam to htjela da kažem, ljudi uopšte ne znaju sad kada bismo napravili anketu. Ja mislim da kod nas je i veliki problem neinformisanost i često nedovoljno znanja na neku temu, što je potpuno razumljivo jer su nam daleko, ne tiču nas se. Ne tiču nas se, a volimo da se opredeljujemo. A s druge strane smo 99. stekli, dobar deo javnog mnjenja, stekao to antizapadno raspoloženje, koje je naravno u velikoj meri licemerno, jer idu, rade na zapad, šalju decu na zapad, šopinguju na zapadu, ali mrze zapad. Utoliko mislim da je to loše po nas kao zemlju, jer ovo što je kolega vidio u Žabarima, ja vidim u Vojvodini svaki dan polusrušene kuće u selima koje odumiru, i dok mi budemo raspravljali oko toga ko je šta poslao na Kosovo, znači mi ćemo ostati bez ostatka zemlje, i stvarno je najveći značaj da Srbija opstane kao država, ekonomski, demografski, da ljudi ovde ostanu da žive, da je precipiraju mladi ljudi kao mesto gde je okej. Pa jeste, zato što vi recimo imate skoro anketu neku u Italiji gde žele da žive mladi. Kaže, najbolje nam je da ostanemo ako postoji jedan deo mladih koji imaju porodične biznise na selima njihovim. E sad, s tim što italijansko selo izgleda mnogo drugačije nego srpsko selo. I isto tako sam videla... I slovenačko čak izgleda. I slovenačko, tako je. Sad je kolega bio u Sloveniji pa priča. Pa jeste. Pred svake kuće vi imate sređenu okućnicu. Ovde, od đubreta starih prikolica, starih traktora, otprilike, nisu u stanju čak ni da bace đubre. Pa znam, ali sad se radi neki program... I žive u tim selima i odu Ljubljanu da rade. Preko dana, da. Da, ali sad se radi, koliko sam videla, neki program gde se daju neke subvencije mladima koji žele na selu da žive... Gde, u kojoj zemlji? U Srbiji. A u Srbiji? Ne, ne, stalno toga ima. Sad šalu na stranu. Zaista i pokrajinska vlada Vojvodine to radila. Pa znam, a jel se vidi rezultat toga? Moram da kažem da se ne vidi. Mladi bračni parovi da kupe. Onda je Prosperitati fond mađarski, isto to za Mađare u mađarskim selima. To je, bojim se, nekako sve malo i kasno. Kad vi odete, recimo, u Bačko Gradište, selo koje je do pre 20 godina imalo 6.000 stanovnika, to je distopijska slika. U selo su došli Romi u onoj readmisiji 2010. 11. 12. iz zapadne Nemačke. Srbi su otišli u velike gradove, Mađari su otišli u Evropsku uniju, i imate jedno selo za koje vidite po razglednicama da je neka bilo cvetna bašta, gde je svaka druga kuća srušena, gde prosto ne znam, kao kad bi sad morala vlada Srbije se fokusira samo na to selo da bi ga uzdigla spas. A takvih sela ima
500 ili ne znam, više od 500. U Banatu je izuzetno loša situacija, dole oko Bele crkve. Ljudi, to kao da je bila neka apokalipsa, verujte mi. Znači, tamo ljudi više nema, Crvena crkva, Bela crkva, gotovo. Znači, to je skroz... Zato, to je sad pitanje kako napraviti taj dobar balans između Kosova, zadržati ga, jel tako, u fokusu, a ipak složit ćete se da stalno to negde za pomaganje i ta neka nepravda koju dobijamo, loše utiče na nas. Mi ćemo na kraju postati gubitnički narod. Razvija se taj gubitnički mentalitet. Jer vi šta god radite, nama ne vredi. Oni imaju tako svoju agendu. Mislim da... I nepravedni su prema nama i svi nas ne vole i mi vučemo tu lošu karmu. Naravno, sve to utiče. Mislim, svašta nešto negativno mi imamo. Znate kako, mislim, vidite, Nemci su posle drugog svjetskog rata bila razvaljena Nemačka, gubitnički narod. Sve što nije valjalo pripisali su njima. Isto tako i Japanu. Na kraju postavljaju se apsolutni pobednici. Već za 20 godina su primili gastarbajtere i jedni i drugi. Mislim, pa zato što su muškarci izginuli u Stalingradu, je li tako? Ali im se ekonomija... Postoji su, evo danas, Nemačka nača, ekonomija, je li tako? I to vezan za sela, što ovde desničari šire, to naseliće nam u srpska sela, to kad mešaju sokove i šta ja znam, naseliće nam muslimane i migrante. Ali to nije smešno. Mislim, zato što... Bilo je u tom momentu smešno. Nije smešno u smislu da ljudi veruju u to. Veruju to. I to ne mali broj ljudi. Ja ljudima moram da kažem, migranti, ti iz Pakistana, Afganistana, Eritreje, Somalije, oni žele da žive u velikim gradovima. I to u velikim... Žele žive verovatno i u Beogradu, ali u velikim evropskim gradovima i oni neće doći ni u Crvenu crkvu, ni u Belu crkvu, ni u to Bačko gradište, ni u bilo koje još manje selo. Znači, nemojte da... Znači, mi moramo da razmislimo kako da ta sela u kojima je nekad zbog poljoprivrede trebalo da živi 5000 ljudi, da bi radili na vršalicama, a sad je poljoprivreda tako mehanizovana, ja dolazim sa sela i moj otec je bio poljoprivredni, znam koliko ljudi trebalo da radi 50-ih da bi se ovršio hektar žita. Sada John Deere ide na džojstik. Tako je. I dronovi, ne znam, prske i sve. Znači, nema potrebe da u tom selu živi 6000 stanovnika. Ali ajde da nađemo neku, da sredimo te dvorce o kojima pričamo, pa da neki turizam bude. Svako drugo to selo ima neki dvorac, svi su zapušteni. 90% tih dvoraca... Ali veruj mi, ja mislim da ti ja pričam o tome 20 godina. Pa evo, pričamo 20 godina. Francuska, bili smo u Kulturnom centru Srbije u Parizu sa ministarkom Gojković i princezom Elisavetom, Frederik Mitteran, bivši ministar kulture francuske, stric mu je François Mitterrand, kaže 3000 dvoraca u Francuskoj, čitava sela žive od tih dvoraca, jer ovaj gaji guske, ovaj radi kosobarica, ovaj radi na recepciji. Znači, to je šansa. U poljoprivredi mi više nećemo imati toliko ljudi da Vojvodina ima 2 miliona stanovnika. Ali bi mogli da imamo u turizmu. Ljudi vole, dobra klima, blizu smo, aerodrom, Air Srbija, hrana, gostoljubivi stvarno jesmo. Voz, evo sad, koliko Beograđana dolazi. Ali onda imamo apsurdne situacije da odete recimo u Gamzigradsku banju. Tamo sutra mogu da nasnime nastavak Černobila. Znači, apsolutno sve je isto, ljudi nema. Znači, vi imate neku banju, neka sve teška socijala, imate napuštene hotele, to je... Možete, znači, ono, sad sutra da počne da snimate neke tako filmove o nestanku ljudske civilizacije. A dobra, koji, jel imamo neki dobar primer? Ajde, pošto sad gubitnički narod, pa ste sad samo krenuli u crno. Šta je dobar primer? Pre nego što smo sada krenuli, recimo, u Srbiji idu u Sloveniji u banje termalne. Ne, nisam mislila Sloveniji. Ne, ali hoću da povučem paralelu. Srbija je mnogo bogatija geotermalnim izvorima nego Slovenija. Da, da. Koju vi banju možete da istaknete? Znači, spa, kako god hoćete, termo, tako. Ne znam zašto, kod nas jednostavno, mi ne radimo čak ni za svoje potrebe, kamo li da dovučemo neke strance ili tako da dođu ovde. Mislim, grade se hoteli, sređuju se, ali sve to u odnosu na ono što mi imamo presporo i ovo kad si rekao za filmove zbog dvoraca, pošto sam tu postao kao neki ekspert, zovu me sad filmađi, ovi koji snimaju serije i Željko me zvao oko Lordana, nađi nam to. Ja rekao, šta snimam? Ako ćeš horror film, Špicerov dvorac. Ako ćeš film o nekoj mafiji za... U Sremskoj Kamenici, ono Dečje selo, tako ono na što liči. Ne, ispod, ne Dečje selo je okej, nego onaj dvorac, Karačun i Marči Banji ispod, u centru grada. Dvorac koji pripada gradu Novom Sadu 100% i oni ne nalaze način bukvalno u parku dvorac da ga srede. A ovaj, hoćeš... Ali dobro, ti bar poznaješ ljude. Ja poznam ljudi, ja pričam o tome. I šta ti kažeš? To sve ide užasno sporo, tu ne postoji
Puno je tu problema. Da li ih mi, te dvorce, doživljamo kao deo svoje istorije ili su to neke mađarsko i austrijsko plemstvo koje mi zapravo preziremo i koje treba Bana kao što smo... Bana Jelačića iz kao što, Petrodina. Da, kao što smo... Ne, Bana Jelačić je Srbija stvarno dala i to baš predsjednik Vučić je dao konkretno pare Hrvatske ali... zajednice, se ta kuća obnovi. To znam tačno. Ali ti silni dvorci, zašto ih mi ne doživljamo kao deo svoje baštine i pa kažemo... Pa znam, zamisli kad bi uzeli Mađari sad da ih obnavljaju, onda bismo tek napravili ne, kad haos. Bi uzeli Mađari, to bi se stvarno i desilo. Ja to sad ne smijem da izgovorim ne. Ovako na glas, ali kad bi uzeo, kad bi se predsjednik Vučić i Orban dogovorili, evo ja ih sad pozivam da to zaista učine, jer neće Mađari taj dvorac odneti fizički ciglu po ciglu u Kečkemet, nego će on ostati u ovaj, jel tako, u Sremskoj Kamenici ili Beočinu. Evo ja pozivam predsjednika Vučića i Orban dogovore i da spasu dvorca u Vojvodini. 118 u celoj Srbiji koji su pod zaštitom. Grubo pa jedan govoreći, od najlepših lanaca su... hotela u Evropi je taj Rilenča, to koji tako je napravljen je. Praktično tako od, je, od raznih tako dvoraca koji su svojevremeno bili nečiji, pa napuštani, pa većina njih je i obnavljena. Onda tako dvorac, da... ovaj Vlajkovac tu u Banatu, on je u seriji Besa služio kao štek Milanu Mariću mafijaš. Znači imamo dvorce za horror filmove, imamo dvorce za mafijaške filmove i tražila si dobre primjere, recimo dvorac Kaštel u Ečkoj. Mm. On je recimo sređen i on je hotel i tu se nešto dešava. To je primjer. Mogu da dodam, izvinjam se, jedan primjer, to pričamo o turizmu. Da. Imam prijatelja u Sremskoj Kamenici, tako često ide tamo i to je jedan vrstan kolekcionar koji ima stvarno kolekciju, to je nacionalno nasljeđe. Može bude i mađarsko, i austrougarsko, i srpsko. I on pokušao već zadnjih 10 godina... slika? Ne slika, starih historijskih predmeta. Od etno stvari do nekih, mislim, ono, da kažem, prvi, drugi svjetski rat. I čovjek pa do, recimo, onih plavih ikona koje su vezane za Sombor, ili tako. I on 10 godina pokušava da nađe nekoga u pokrajinskoj i gradskoj vlasti da kaže, ljudi, evo ja ću vam ovo ustupiti, nađite samo prostor da izložim. To će biti muzej, ili tako? Ne može. 10 godina, znači jednostavno, država na žalost. Pa nema, znači vi tamo nekog nađete, te onda dođu izbori, pa to se odloži na 6 mjeseci, pa onda dođe neko novi. Pa institucije neće da otvaraju nove depadanse, zabrana zapošljavanja, ima tu svega. Znači on kaže, mi jedva pokrivamo ovo što pokrivamo, ne možemo da zapošljavamo nove ljude, porokišnjava dvorac Dunđerski u Kulpinu, tamo gde snimane one serije, Jagodić i to. I onda oni vam daju te takve odgovore i vi samostalne trane. Stvari, najlakše je da ništa se ne radi. Nemoj da ja pokrećem to, pa posle ja imam problem. Jeste, i onda sad neki dosadnjaković i tako poput nas, koji to stalno pričaju, ispadaju da sad nešto mi tu širimo neki ovaj... neku lošu energiju, ali evo, sad smo se dokačili toga, pa ću ponoviti. Evo, pozivam predsjednike Vučića i premijera Orbana da se počnu baviti dvorcima u Vojvodini. Da se slikaju ispod one kule na Petrovaradinu, to je nažalost vrhunac, jel tako, turističke ponude u Novom Sadu. Apsolutno. Da. Pa dobro, ajde da vidimo da li imamo svi neki uticaj. Pa ne znam, čuo sam da se ovaj jutarnji program dosta prati na raznim važnim mestima. Ja se nadam da ne znam. Mogu se da vratim jednu, mislim, svi smo iz medija. Problem je u medijima. U medijima rade potpuno, znači, ljudi koji su nekompetentni, koji ne znaju strane sveta i kad vi pogledate koliko sad imate novina, pravo da kažem, pola toga vi možete odmah da bacite u đubre, apsolutno, više prave štetu nego što čine neku korist, da kažem, niti informišu, niti edukuju, niti procvećuju ovo društvo. Problem je apsolutno u tome, znate, mislim što... Pa dobro, zato što su mediji krenuli da podilaze. Ja verujem da ovo o čemu mi pričamo, svi kažemo, a dobro, pusti, ajde sad te priče, nego daj da vidim šta se dešava sa Kosovom, da vidim gde su oni strani plaćenici naši, jel su završili u Rusiji ili nisu. Šta je rekao Trump? Jel će da se kandiduje, će uspeti da pobedi šta će da kaže Trump, u okviru republikanske partije? Svaka redakcija ima svoj Baba Vangu, jel tako, koja će da kaže šta će biti, mislim. Novinarstvo je vrlo egzaktna profesija, ali tako, mislim, vi ako se bavite ozbiljno, vi imate, možete da naznačite neke pravce kako bi nešto moglo da se desi, a većina naših medija već je donela i zaključak apsolutno, ali tako, i da li će biti hil katastrofa, ali tako, crni hil, ili će ovako i onako, mislim, onda vreme pokaže da je nešto potpuno drugačije. Sreće samo što sve traje... Samo jedan dan. Sve traje veoma kratko. Kad smo kod američkih izbora, dakle, i to će se nasticati, s obzirom na to da u zavisnosti od toga ko bude pobedio, njegova administracija se šalje i kada je reč o diplomatiji, pa će tako ako ostane Bidenova administracija, ostati Hill još neko vreme.
u suprotnom će stići neko nova. A jel će stići neko nov koji je Trumpov, kreće u lov na Bidenovu glavu i izjavio je da svet nikad nije bio tako blizu izbijanja trećeg svetskog rata, to je rekao u Ajovi. Dakle, cela Amerika gleda u Ajovu, republikanci večeras glasaju. Ajde da budemo malo Baba Vanga, kao i svi Srbi. Treći svjetski rat je po nekim definicijama već počeo. Zato što se sve ovo što se dešava u svetu uklapa u sve te projekcije. I znate kako svaki rat krene, onako ne krene to preko jednog jutra i svi su zaratili, nego to je jedan niz malih ili tako povezanih događaja koji se na kraju svedu u jednom veliku, pravo da kažem, konfuziju. Tako da što se toga tiče, treći svjetski rat je počeo, samo ne u onoj formi da nuklearna raketa lete sa kraja na kraj sveta, ali tako i da kažem do sumraka ove civilizacije. Ali da vam kažem nešto i da se promeni administracija, da dođe Trump, Trump može eventualno da utiče na to da se smire ove strasti u svetu, pre svega u Ukrajini, ili tako. Znači, možda da se smiri nešto na Bliskom istoku, ali Trump neće nešto doneti suštinski epohalno vezano za odnos Amerike i Srbije i Kosova. Evo, šta je doneo u te 4 godine? Samo Vašingtonski sporazum, čiji rezultat je bio međusobno priznanje Izraela i Kosova. Jel tako, ja na kraju balade ne vidim ništa drugo da se desilo posle tog septembra 2020. Pa dobro, ali mi je ostavio i Grenela nekako amanet koji nas sad post festum, mislim, Grenel nije zvaničnik više na zvore. Jeste, dobro, ali je. Ma ne, kažem, apsolutno, kažem. Jeste, ali u Lafayette je redon. Šalu na stranu, jeste on, dobili smo njegove simpatije, a on je isto predstavljan strašni, dolazi ambasador iz Berlina koji će nam sad, pa dobro, ali nije on bio nefer prema nama. Nije, slažem se, ali evo, njega smo pridobili. Ovako, onako, evo, to je primjer kao i za Violu von Kramon i to. Znači, njega smo uspeli da pridobimo, očigledno, i neke ambasadore. Znači, sad ljudi misle, ja osjećam se ono kad je Trump pobedio, pa bilbordi po Beogradu, jao, sad će doći Trump, odmah će ukinuti priznanje Kosova, Srbiju će, ne znam, nešto. Ne, desilo se, eto, to što se desilo, Abraham sporazumi gde se priznali tamo Bahrein, Emirati, Izrael, Kosovo, i ništa. Znači, ništa se spektakularno neće desiti ni sad kad bi se vratio Trump, osim ovoga što kaže kolega, možda globalno malo bude smirio to sada, natera Ukrajince da se potpiše neki primirje sa Rusima ili mir, i da onda mi u tome svemu malo danemo dušom. Pa dobro, ali i to primirje između Rusa i Ukrajinaca mora da ima svoj epilog kada je reč o granicama. I tu verujem da bi Trump isto tako, ko što kaže Vučić, žele nas da nateraju na nešto da bi lakše mogli tu situaciju da završe. Da li možemo u stvari da očekujemo da bi Trump, pošto je nekako praktičniji, malo siroviji, da, pa on bi rekao izvolite to, inače veliki problem. Pa da, ali Sjedinjene Američke Države su priznale Kosovo. Ma ne, izvolite da nas uslovi. U tom smislu, da bi bio prema nama možda čak i suroviji nego ova administracija. Sasvim je moguće. A to, evo, sećam, ko je bio ambasador Sjedinjenih Američkih Država za vreme Trumpa? Bio je Anthony Godfrey, je li tako? Ali on je bio nešto kratko. Pa bio je godinu i po dana, upamćen je po tim nekim pljeskavicama i pitama koje je jeo i nekim šalama na društvenim mrežama na tu temu. I ništa se tu... A ko je bio pre njega? Pre njega je bio Karl Skat. Karl Skat koji je došao još kao... Još u prethodnoj, znači, Obaminoj, ili tako, administraciji, pre njega Kirby. Kirby sad, iako je najstariji od svih njih, redovno vidim iz Vašingtona nešto se oglašava. Hoću da kažem, mi predajemo previše važnosti tome da će sad, evo, čim se promijeni administracija u Beloj kući, nama će svanuti ili će nama smrknuti. Ili će nama smrknuti. Da postanemo 51. država. Da. Evo, trka za predsjednički izbor u Americi ove godine zvanično kreće danas, kada počinje u stvari i unutarstranički izbor u Republikanskoj partiji, koliko si mu u američkoj državi, a i ova. Glasači u toj državi biraće predsjedničkog kandidata republikanaca prema pravilima koje se ove godine razlikuju u odnosu na prethodna glasanja. Kokusi su prvi korak u višemesečnom odabiru delegata za završnu konvenciju stranke u julu ove godine, na kojoj će biti izabrani kandidati republikanaca za predsjednika i podpredsjednika. Kokus se organizuje politička stranka, a demokratska i republikanska će ove godine održati
danas kokose uzaraju ajovi. Demokratski kokusi će biti održani samo da bi formalno počeo izbor delegata za završnu konvenciju koja će biti održana na leto i za razliku od republikanaca, demokrate će za svoje kandidate u ajovi glasati poštom i ti rezultati se neće znati do marta. Za demokrate kokusi svakako neće imati uticaj na predsjedničku trku jer aktuelni američki predsjednik Biden nema ozbiljne protivkandidate u stranci, dok će kod republikanaca biti drugačije, birači će prvi put pokazati ko je njihov favorit, a u odnosu na broj glasova kandidat će dobiti određeni broj delegata za završnu konvenciju. Dakle, i sad da vam ne čitam tu sve, ali sve u svemu, DeSantis i Haley i Donald Trump su u trci, u stvari za predstavnika republikanaca, a je li moguće da je ostao samo Biden? Pa ne, je uvek... Za mene je to stvarno nevjerojatno. Često i kada o nama pričamo, kažemo, moguće da ovakva zemlja ne može da iznjedri, recimo, opozicija, da ne može neka nova, sveža lica, i SNS, da ne može da izbaci sad nekog novog. A onda kažemo, zemlja od 300 miliona, najveća sila sveta, Amerika, već 10 godina se vrti oko dva starija čoveka koji prosto i za jednog i za drugog bi mogli staviti 100 nekih zamerki, da sad ne budemo ageist ili nešto. Prosto je to... Ageist? Da, pa ono da prosto kao ovaj, ne ovaj... To nisam čula, ne pamtim. Pa da, pa sad da nešto da... Ja volim da vidim kad su stari ljudi aktivni u ono, u američkim filmima, vidite sekretarice koje imaju 65-70 godina i oni su najbolje sekretarice, jer sve znaju. Ja mislim da stari ljudi treba da rade dokle god mogu da rade, da doprinose društvu i prenose iskustva na mlade. Ali da Amerika ne može da izbaci nekog novog Kennedy-a, nekog novog Obamu, nekog novog šta god, Roosevelt-a... Pa pričalo se o Obaminoj ženi, o Michelle Obami, da će verovatno izaći Bajdenu na crtu, ali se ne pominje već jedno 3 meseca uopšte. Sjetio sam se, Ljena Smajlović se šalila 2016. ovde su, kad su bili izbori, u Beogradu je organizovano glasanje kao ljudi koji su bili na prijemu u izbornoj noći u Crown Plazi, čini mi se. To su bili uglavnom predstavnici druge Srbije i onda je rekla jedino mesto u svetu gde je Hillary Clinton pobedila sa 80% je bila Crown Plaza, pošto su svi ovi iz druge Srbije glasali za Hillary Clinton protiv Trumpa koji je tu noć pobedio u Americi. Prosto zanimljivo je uvek kako mi doživljavamo i većinsko stanovništvo u Srbiji koje ono kao sad ponovo čeka Trumpa, može misliti šta će se desiti. I ovaj neki drugi deo koji je... Ali nisam sigurna ja da smo mi više toliko blagonakloni. Da smo toliko blagonakloni prema Trumpu. Ali to je posljedica je internet. Ljudi su postali apatični. Svi misle da dovoljan je lajk i ako su vidjeli naslov, da su oni već sve povezali i ispunili možda i svoju građansku dužnost, jel tako? Tako da, znate kako, to nije samo problem Amerike, nego problem, mislim, generalno u sve. Eto, pogledajte, u Nemačkoj na vlast su došli zeleni, jel tako, sadiće cveće, drveće, ugasiće termoelektrane. Na kraju su oni najekstremniji i apsolutno oni održavaju danas Ukrajinu. Zagrebčani kukaju za Bandićem kao ranjeni. Cvile za Bandićem, to verovatno si ti čula sad kad si radila intervjue ove, pošto ovi zeleni koji su došli, koji su bili popularni, mladi, sve to, hipsteri, oni su uništili sve, ne obnavljaju fasade posle zemljotresa. A nisu u stanju da reše problem onog đubrišta, ali tako? Ne rešavaju đubrište, ne kose preko leta, ne znam, travu. Ljudi su očajni. Bandić, za koga se govorilo, korupcija, ne znam, Hercegovac, ovo ono, bukvalo ga svi... Znate kako kažu u Zagrebu, kad Zagrebčani hoće nešto da završi u opštini, on vodi... Hercegovca. Zagrebčani zna put opštine, Hercegovca je unutra. Tako je, pa dobro, to je slično i kod nas. Slično i kod nas. Nema tu apsolutno nikakve razlike. Mislim, sada je glavna vez kako gradonačelnik Đuska, ali tako, na koncertu u Lollobrigidi ili nečega. Mislim, niko se ne bavi suštinskim poslovima. To je, znači, danas problem interneta. Vi, ako ste doaktivni na internetu, vi ste super sposobni, jedno ga nešto radi. Mislim, suština je potpuno drugačija. Ali evo, recimo, u Zagrebu je taj, je li tako, Zoran Janković, već tolike godine, u Ljubljani, u tolike godine je gradonačelnik, koji je iz druge države... Kako da ga vratimo nazad? Da, i koji je kao Srbin tamo pokazao, kao Srbin, a dobar Slovenac, dobar državljanin Slovenije, pokazao da možda bude vrlo uspešan. Rumuni su izabrali Nemca, prvo kao gradonačelnika Sibinja. U 3 mandata, sad je već drugi mandat, predsednik Rumunije, izabrani Nemac iz Banjine, koja je ispod 1% u Nemačkoj. Znači, prosto treba
izabirati sposobne ljude. Gradonačelnik Temišvara je Nemac iz Nemačke. Pošto u Evropskoj uniji kad ste, vi možete da se kandidujete kao građan Evropske unije, ne znam, u Dublinu. Dobro, kakav nam je gradonačelnik Šapić? Pa ja mislim da je on imao premalo vremena da bi i prosto je došao u toj nekoj turbulenciji da bi se zapravo pokazao kakav je i da bi on, jer njega svi pamte kao jako dobrog predsjednika opštine Novi Beograd. I sve ljude kad pitate na Novom Beogradu, taksista mi priča kako je gradonačelnik Šapić išao. Ali to kažu dok je bio u opoziciji. Pa, dobro, ali bio je na vlasti tamo. Bio je u opoziciji, ne baš u žestokom sukobu sa SNS-om, ali je bio na vlasti tamo. Očigledno je ovde sad u Beogradu na nivou celog grada velika turbulencija i već su došli novi izbori, tako da je to jako teško jako se teško u svemu tome pokazati sve svoje neke potencijale. E, zašto ovo i hoću da ovom temom u stvari i završimo ovaj deo programa, ali ne mislim baš brzo. Republička izborna komisija je usvojila pre dva dana ukupni izveštaj o konačnim rezultatima izbora održanih 17. decembra, prema kojima u Skupštinu Srbije ulazi 10 lista. Lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila je najviše mandata, 129. Lista Srbija protiv nasilja imaće 65 poslaničkih mandata. I onda imamo Ivicu Dačića koji će imati 18 poslanika, pa da sad ne idemo redom. Pa ostao je Miloš Jovanović, mi Glas iz naroda. Jel se čini da sa parlamentom je sve u redu i da deo opozicije će i prihvatiti mandate kao što to već imamo neke od predstavnika opozicije koji to najavljaju, pošto se sećate da je bila ona priča jesu nam mandati ukradeni ili nisu, jel su izbori bili regularni ili nisu, pa onda imate, ne znam, predstavnike ODIR-a, posmatrače i tako dalje, gde svi kažu, pa i američki ambasador, ako ćemo o ovom intervju, on kaže, neka svi kažu kako je bilo. Američki ambasador je, između ostalih, bio i jedan od posmatrača na jednom biračkom mestu, dakle neka svi daju izveštaje, neka se izjasne i da stavimo tačku na temu izbora. A vidite, to je ono kvaka 22. Kako da prihvate da uđu u parlament ako tvrde da izbori su na lokalu pokradeni? Ako oni dokažu da su izbori na lokalu pokradeni, znači na pokradeni su i na republičkom nivou. Ja ne vidim, pravo da vam kažem, tu neku logiku i mislim da sve ovo što rade, što se tiče opozicije, to je jedan, da kažem, slepi kolosek, definitivno. Znate kako, oni na ovaj način ne mogu, mislim, javnost je na neki način odreagovala i čak apsolutno i prihvatila, govorimo o nekoj brojnosti na tim, jel tako, protestima, ako možemo to time da na taj način nazovemo. Da li oni čekaju da se ponovo desi nešto, jer iskreno da kažem, mislim da opozicija nikada ne bi uspela da skupi onoliko ljudi koliko je bilo proletos, da nije bilo onih nesrećnih i tragičnih događaja, jel tako, u školi i u Novom Orašu, odnosno u Mladenovcu. Ljudi su izašli apsolutno da pokažu svoj strah, revolt, jel tako, brigu za društvo u koje živimo. Opozicija je bila tako je to pokrenula i okupila ih. Međutim, opet ista ta opozicija nije znala da iskoristi tu energiju i potpuno to se, znate, ne možete vi toliko energiju da skupite i kažete, sad idemo na odmore pa ćemo nastaviti u septembru. Sve smo to ispričali. Mene interesuje sada ova situacija. Dakle, mi imamo 16. januar za kada su zakazani novi protesti dela opozicije. Ništa neće promeniti. Ništa neće promeniti. Ali šta treba da se promeni? Pa ja ne znam kako misle sada, mislim, pazite, institucije, ja sam u početku apsolutno tvrdio, bio pobornik toga da Srbija ima, tako da kažem, institucije koje se bave time i koje treba da donesu, jel tako, svoj zadnji, jel tako, reč, odnosno, o tome. Institucije su rekle što su imale da kažu ko sada može, šta ćemo mi da izađemo, će građani da izađu na ulice, da dođe neki stranac ili neki strani ambasador ili neki predsednik neke države da kaže evo ja imam konkretne dokaze da je to pokradeno. Neće. Mislim, zato hoću da kažem, mislim, vrlo jednostavno pitanje. Ili će prihvatiti, ako prihvate i uđe u Skupštinu, oni su prihvatili poraz. Ako neće da prihvatim, da ne treba ni da... Zašto ne kažete ovako? Ako su već njihovi posmatrači potpisali
izveštaje na kraju dana. Slažem se ja sa vama u potpunosti. Znači da su prihvatili regularnost izbora onog momenta kad su potpisali. Ili se to tako ne gleda? Hoću mi objasnite kako se gleda. Pa vidite, do 9 sati uveče oni su bili ubeđeni da dobijaju Beograd, jel tako? Mislim, i onda u jednom trenutku se to nešto preokrenulo i rekli je, vidite, sada je došlo apsolutno toliko ljudi sa strane, te ne možete, može ovako, onako. Negde su napravili, pravo da vam kažem, neku žestoku grešku, ja smatram, iskreno da kažem, da znam koja je to greška, odnosno da znam, ne tvrdim, ali to je moja percepcija svega toga. Nisu imali dovoljno jasnog lidera i nisu imali dovoljno jasan program. Njihov jedini program je bio, pravo da vam kažem, da se skine Vučić, jel tako, odnosno SNS da izgubi Beograd, i što se tiče lidera, koga ste vi tu mogli da percipirate kao nekog prirodnog lidera, nekog ko će da povuče masu, apsolutno nikako. Proglas. Pa, apsolutno. Pa ne, vidite, ja recimo cenim što su radili ovi glumci. To je njihovo apsolutno pravo da oni to uzmu i da kažu, znate, ljudi, izađite i glasite. Za koga će mi glasiti, to je druga stvar. Znači, eto, ne doživljavam apsolutno kao nešto negativno. Ali, evo, izbori su bili, ljudi su izašli, glasali su, jel tako, pravo da vam kažem, i šta sada? Zato sam rekao kvaka 22. Ako prihvatite i uđete u parlament, priznali ste, jel tako, izbore, apsolutno više nemate pravo ni da izlazite na ulici, ne znam zašto bi uopšte to posle toga radili. Ako nećete da prihvatite, onda ostanite dalje na ulici, ali ne postoji način koji će, eventualno neki scenirani, nenadani, neželjeni događaj koji će opet da javnost usmeri u nekom drugom pravcu. Ne, rekao si ključnu stvar. Ti masovnosti protesta u maju i junu, koja je bila posledica toga, je opoziciji, tom delu opozicije, dala uverenje da je Beograd apsolutno nedvojbeno većinski na toj strani i da su to sve njihovi glasači jedan na jedan. Desilo se sve ovo što se dešavalo, ti protesti počeli da jenjavaju, pa godišnji odmori, pa par stotina, pa par desetina, pa na kraju opozicija u kampanji bila nevidljiva, videli smo samo proglas koji je išao po Srbiji, opoziciju jedva smo i videli, i to u sve ove aktivnosti SNS-a na terenu prosto nije mogla da da drugi rezultat. Ja mislim da to nije loš rezultat za opoziciju, da oni treba da uđu u parlamente i jedan i drugi, sad bez obzira kako budu proglašeni beogradski izbori, i da odatle pred očima javnosti u direktnim prenosima govore šta misle da treba da govore i da, jer oni su mislili gotovo je, sad je gotovo, evo ovo u maju mesecu je pokazalo, i oni su mislili da Vučića, to on često govori, eto, 13 godine vlada, koga Vlado Milošević, od 8. sednice, 87. do, znači, 12-13 godina Vlado Milošević, pa su 12 godina je bila Petooktobarska republika, demokrate i DSS, i sad 12 godina Vučić, i to je to, sad ćemo mi doći na vlast. Ne piše nigde. Prosto ne piše nigde da se ciklusi dešavaju 12 godina. Mislili su da je to ček, je li tako? Da je to ček koji će samo na izborima da izvode i da ga unovče. To ne ide tako. I očigledno im je bio najvažniji Beograd. Ova vlast je imala, pa zato što je Beograd je apsolutno narod, je tako ekonomija. Ova vlast je imala dobre rezultate. Vidite, ono što ja stalno kažem, autoput nije tepih koji provučete, a tako ujutru i kažete, slikali smo se. Znači, dosta toga je urađeno u Srbiji. To ne može niko, evo ovaj voz, misli, koji vozi do Novog Sada, po meni, to je pravo da kažem, najveći doživlje. Evo ja sad znam, gomilo ljudi koji iz Beograda idu da žive u Novi Sad, jeftiniji su im troškovi, sednu na voz, dođu, je li tako, u centar Beograda. Ja dolazim gotovo svaki dan. Bravo, i provoza se u lokalu, sedne na trolejbus ili na tramvaj i ode do svoj posao. To je stvarno, ljudi, epohalna stvar. To treba da se desi i na jugu. Ali hoću da kažem, oni su potpuno promašili. Mogli su, pravda, kažu tu energiju da odu da traže neke promjene, je li tako, u REM-u, je li tako, koliko će biti zastupljeni, na koji način. Ništa nisu radili funkcionalno. Nego su mislili, evo, kad dođu izbori, zato su tražili raspisivanje izbora. Međutim, taj ček očigledno nije prošao, barem ne na onaj način, nisu ga unovčili onako kako su hteli. Treba će im vremena, moraju da rade, da budu u parlamentu. Ali prije svega treba im lider. Evo, jel ta opozicija ima sad više poslanika nego što je imala, jel tako, u prethodnom sazivu? I više nego onom sazivu pre bojkotovanja 20, onom sazivu sa izbora 16. Znači, to nekako napreduju, ujedinili su se, ranije nisu bili ujedinjeni. Desnica je razjedinjena, ali tu se vidim svašta dešava sa Nestorovićem. Znači, prosto, oni ne mogu Vučića da skinu preko noći samo zato što je bio taj jedan crni labud u maju mesecu, jer svi ostali događaje očigledno nisu bili dovoljno jaki, ne znam, ni priča o Jovanjici, priča o litijumu, priča o bilo čemu da izvedu na ulice više od 10.000 ljudi. Kad je izišlo 100.000? Samo tada kad su ljudi se osetili
ugroženi za bezbednost svoju i svoje dece. To je bilo posle bombardovanja i to je bilo sada posle Ribnikara. I to pre svega... Izvinjaj se, moram želim da dodam. Da. Ne bi ni izašlo toliko ljudi da u predsjedničkom timu nije napravljen auto, gotovo s onom fotografijom 3x3. Dobro, to je iz nedelju u nedelju pogrijalo. Ne, ali ljudi su tada, ja znam, izašli upravo iz revolta. Da, da. Više su izašli iz revolta nego što su oni izašli stvarno pravo na kažnjavanje. Da, bilo je nekoliko nedelja autogolova i onda se prelomilo kad je Srbija dobila Expo. Tačno se tog momenta osetilo da stvari nekako će da odu u drugom pravcu. Za 27. Tako da, prosto opozicija, to nije sprint, to je maraton, moraju da rade, naravno tu sad 100 sumnji je uvek ko tu zapravo je opozicija, ko nije, ko za koga radi. Zamisli da se gleda kao u Americi poštom. Pa šta bi tek to bilo ovde? Da se glasa poštom. Stići će za Bajdena u martu rezultati iz Ajove. Da. Pratit ćemo dakle, i vlast i opoziciju. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala na komentarima.